Dobroveče, moje ime je Marko Stepanović. Od početka protesta stiče se utisak da su umetnici najzastupljeniji među javnim ličnostima koji govore. Pogotovo se to odnosi na glumce koji su nekako postali zaštitni znak ovih protesta. Ljudi na ulicama na njih dobro reaguju, oni gostuju po emisijama, verovatno imaju šta da kažu. I vlast se stalno pita zašto je opozicija toliko opčinjena, kako kažu, baš tim glumcima. Na govornicama se, međutim, priključuju i reditelji, i muzičari, i pisci, i profesori i mnoge druge javne ličnosti. O značaju javnih ličnosti u ovim protestima u Srbiji večeras govore rediteljka Milica Kralj i glumac Nenad Maričić. Počinje razotkrivanje. Dobroveče, dobrodošli, hvala vam i veliko mi je zadovoljstvo što ste moji gosti. Dobroveče, bolje vas našli. Milice, vi ste prvi put bar kod mene u studiju i eto, vreme i red je da krenemo i od jedne dame, a mislim da ste i prva rediteljka koja je na tom mestu. Kako su to umetnici u ovim protestima uspeli da zauzmu tu neku ulogu, da ljudi jednostavno žele da ih vide, hoće da ih čuju, a ne govore recimo poeziju ili neke delove iz nekih drama, nego govore nešto što je u vezi sa politikom? Pa mislim da je umetnicima u krvi taj bunt da se bore za pravednije društvo, da se bore protiv laži. To je ono što ih tera i da se bave umetnošću. Sad, umetnici se, čini mi se, prvi prepoznali svoju društvenu odgovornost, pogotovo oni koji su prepoznatljivi, da utiču na to da se razbije strah kod ljudi da bi se priključili ovim protestima. I u tome je njihova uloga bila velika i oni su u tome uspjeli, jer mislim da se strah probudio, da se strah razbio i da su se ljudi probudili, tako da se ovo teško može sada zaustaviti. Nenade, također isto pitanje. Za vas nije ništa novo da ste na ovoj nekoj buntovnoj strani, da kažem. I ranije ste to od 96. 7. kad ste studirali nešto pre glume, pa nadalje niste propuštali proteste. Ali ima nešto očigledno što umetnici svojom harizmom, znanjem, nekakvim iskustvom sa scene donose među ljude i zaista svi ti građani na ulici nekako, bar sam ja stekao takav utisak, da ne budem lažno skroman, da najveće ovacije dobiju upravo umetnici. Da, pa pomenuo si, ajde da kažem, da krenemo od početka, pošto si pomenuo 90. i tad sam studirao pravnika, da je sve to i krenulo, 97. i ostalo. No, u stvari, mi smo generacija koja, ja pripadam generaciji koja je politika i tekako uticala na detinjstvo. I ta ideja o onoj demokratiji koju smo, prave demokratije koju smo čekali, me je nosila da se borim za to bolje sutra. Svi smo bili u tome 90-ih. Nažalost, evo i dan danas se borimo, čini mi se, sa istim, ne čini mi se, znam, imenom i prezimenom, sa istim protivnicima, je li tako? I mislim da je ta borba, dok god je u okvirima demokratije, zakona i prava, zaista ona istinska demokratska borba. Kasnije, eto, upisao sam akademiju, umetnički fakultet i dan danas u razgovoru sa svojim studentima otkrivamo koliko su komadi u svetskoj dramaturgiji, najveći komadi, u stvari politički komadi. Vi kada govorite o Kreontu iz Antigone, vi govorite o čovjeku koji ne želi da čuje narod, odnosno hor koji predstavlja narod i postupa samo po svom nahođenju. Dakle, kada biste uzeli najlepši ljubavni, nazovi ljubavni komad Šekspirov, Romeo i Julija, shvatit ćete da je reč o komadu koji govori o građanskoj nesluzi, koji dovodi do tragedije. I to sam već pominjao sve ovo već na ovoj televiziji.
I, na primjer, kad biste uzeli komad čekajući Godoa, onda biste se tek prepoznali, jer i tekako je baziran na toj socijalnoj osnovi, čekajući neki bolji dan. Mi svi to čekamo 30 godina. I pitamo se kada će ova tranzicija da stane i da li njoj ima kraja. Mene je onako ozbiljno uzdrmao pitanje jednog mog dragog kolege, da li uopšte i tranziciji može da bude kraj kod nas? Da li postoji ta opcija da ona traje večno? To me onako ozbiljno uzdrmalo i pokrenulo da se i ove jeseni borim, odnosno zime, za to bolje sutra, jer imamo decu. Ako smo ceo život koračali, ceo život šetali ulicama, da bi sutra našoj deci bilo bolje, onda je naš svaki korak imao smisla. I ljudi se možda ne sećaju Milice, barovi mlađi, ali i 91. je Branislav Lečić bio jedan od onih koji su vodili protest. Bio je tu i Rade Šerbeđija i Duško i Siniša Kovačević, i tada su umetnici imali svoje izraženo mesto. Nije mnogo drugačije bilo ni 96. 97. i sad je to Nenad pominjao. Sergij Trifunović nije prvi put u protestima malo drugačije ulozi, ali i 2000-te bio izuzetno zastupljen i aktivno učestvovao u kampanji DOS-a, i ne samo on, sad govorim samo neke od njih. Sada imamo situaciju u kojoj je nekako to sve krenulo od Baneta Trifunovića, pa Nikola Kojo, koji je održao onaj govor koji sad već svi nazivaju istorijskim, verovatno, po kom će možda biti i pamćeni ovi protesti. Dakle, nije prvi put da umetnici vode te proteste, možda se samo sada nekako više stiče taj utisak da zauzimaju taj prostor, jer u tom prostoru nema političara, pa možda to tako deluje. Pa da, ali kad poslužite to i slušam šta pričate, znači od 96. 97. čini mi se da bi mogo da se napiše jedan divni komad o svima nama koji lutamo u tim začaranim krugovima protiv zapravo jednih te istih ljudi. Mi se borimo od 96. evo, od kad sam ja, čini mi se, neprekidno po ulicama. Mi se borimo protiv istih protivnika. Nešto tu nije kako treba. Mislim da je sad, da mi više nemamo vremena i da moramo da razbijemo taj magični krug, i da je to jedino što treba da nam bude na pameti. A kad bi neko o tome pisao, zapravo možda neki Novi Beket bi nas najbolje opisao, što bi bilo možda malo i tužno, ali nikako nije razlog da odustanemo da se borimo. Naravno. Kao da čekamo tog Godoa, jel? Da, mi uvijek čekamo nekog Godoa, umjesto da shvatimo da smo mi sami, da ne treba ništa da čekamo i da sve zavisi zapravo od nas. Vrlo jednostavno. Taj kontinuitet je jako važan. Mi govorimo o jednom dugom procesu koji postoji, i sada mi kažemo sad su oni koji su 90-ih bili, ponovo su tu. Međutim, ajde malo da pogledamo realno kako je sada stanje. Danas imamo situaciju da je 90 dana traju mirni protesti. Ako pogledate svugde u Evropi, u Londonu, ako se sećam da li to bila 2011. pa sada žuti prsluci u Francuskoj, pa u Grčkoj, grad demoliraju demonstranti i ispadne haos u nekih par dana. Mi smo došli ipak, zahvaljujući tom ogromnom trudu građana, da stvorimo jednu demokratsku državu. Možda smo čak sad u tom smislu uspeli kao građani da dođemo do tog nivoa da mirno protestujemo, i to su sve tekovine i rezultati i tih protesta 97. i 5. oktobra. Dakle, sećate se da ljudi koji su danas na vlasti, oni su bili ne euroskeptici, nego su ratovali protiv Evrope. A danas je njihova retorika potpuno drugačija. I drugačije se ponašaju. Dakle, to su sve rezultati građanskog truda da promene ovu zemlju. I uvek svaki protest, svaka građanska inicijativa pomera korak u napred ovo društvo. Dakle, došli smo ipak do toga da za 3 meseca nije žardinjera jedna razbijena. I to pokazuje zrelost tih ljudi koji su izašli na ulice. Jer i tekako znamo koliko nas boli svako nasilje i koliko nas je koštalo svako nasilje. S tim što je to ipak jedna neodrživa situacija da vas neko konstantno zasipa time da ste vi nasilnici,
promoteri mržnje i ne znam čega, a vi se uporno borite protiv toga i činite sve i nadljudske napore da ostanete u okviru jedne građanske pristojnosti i u okviru toga zašto se vi zalažete u okviru tih vrednosti, a neko stalno optužuje za kontra. I to je onako jedan dodatni pritisak i jedna i dodatna snaga koju čini mi se pokazuju svi ljudi koji izađu na ove proteste. Bilo je, ako se sećate, na samom početku onih prvih nekoliko protesta, pokušaja nekih provokacija. Međutim, građani su dosta pametno, mirno reagovali na to, slali su poljupce, mahali su onima koji su provocirali. Jedno vreme i u samoj koloniji su postojali neki koji su, čini se, želeli da to malo razbiju. Sad vidimo da njih već 2-3 nedelje nema. Polako se isključuju te grupe. Očigledno da ta upornost da se zadrži pristojnost i jedan, kao što si ti rekao, jedna demokratska svest, sad na kraju onako rasteruje ono što ne valja i ostavlja u sredini izbivanja one građane koji su zaista za te promene. Ne samo to, nego i mislim da je pozitivna energija nepobediva. I jako je teško, mislim, inače se ja lično kao osoba trudim da budem pozitivna i znam koliko je to teško i svakog dana sve teže u moru mrakova, ali najlakše je biti negativa, najlakše je kritikovati. Mislim da oni tu pozitivnu energiju i tu pristojnost i vaspitanje ne mogu da pobede. Sad su se oni očito pregrupisali, sad imaju nove taktike, pa ćemo vidjeti kuda će to odvesti, ali ovo što je naše je nepobedivo. Ako se održi, ja mislim da hoće. Međutim, evo, svo troje imamo priliku i da putujemo po drugim mestima. Desilo se nešto što je do pre 3 meseca stvarno bilo nezamislivo, a to je da ćemo, evo, sad ovaj vikend imati skoro 100 gradova ili mesta, da kažemo, u kojima se protestuje. Počinja se šeta i po nekim varošicama, što je potpuno neverovatno. To nikako nismo mogli da očekujemo, pa i u tim mestima su upravo ti pristojni ljudi rekli, sad nam je stvarno više dosta, pogotovo što je njima mnogo teže, divne su te subote u kojima mi šetamo po Beogradu, ali ti ljudi tamo, njih, na primjer, u jednom Vrbasu, ako ih izađe 1000 na ulicu, to je ogroman broj. I oni vrlo dobro znaju koliko rizikuju. Dakle, sada te ljude nikako ne smemo ostaviti na cedilu i jako je dobra stvar što su se javne ličnosti pokrenule i što od četvrtka do nedelje svi putuju po Srbiji gde god ko može da se obrati tim ljudima. Da, pa evo, Milica je malo pre rekla, došli smo do tog trenutka da osjećamo da je ovo nepobedivo, jer prosto kao i kad jabuka još nije zrela, pa vi znate da neće biti ukusna, ali kada sazri, vidiš da je plod zreo da se ubere. Tako i mislim da bilo je, dakle, i pre 2 godine pokušaja da se nešto pokrene, međutim, vreme je sazrelo, a i kako ne bi, mislim. Dakle, imamo ljude na vlasti koji su bili 90-ih godina i počeli su zajmom za Srbiju, Dafinom, Jezdom, otimanjem novca od naroda. Danas su, dakle, došli kao nakon svega što smo prošli sa njima, nakon što su zaratili sa 16 država, 16 država nas je bombardovalo. Sada smo došli do toga da nas ti isti nazivaju kretenima, nazivaju društvenim talogom, a opet su došli u vlast tako što su obećavali da neće dirati penzije i plate, pa su uzeli opet penzije i plate. Dakle, to je opet neki zajam za Srbiju. I narod je ćutao pored toga i dao im šansu, i dao im mogućnost da probaju nešto da urade. I danas čujem, pre neki dan čujem, pa kao evo, mi smo tek sad počeli da dovodimo stvari u red. Ja nisam isključiv, ja zaista kažem, evo, urađeno je nešto dobro. Verovatno sam jedan od retkih koji to radi. Ali sve ukupno, ako za 7 godina niste uradili, onda ja mislim da suština je da i ubeđen sam, da i oni vide da ovo nije baš, da nije održivo. Da više ni sami ne veruju da je ovo održivo. Nemoguće. Prosto, prišao mi čovjek u Kovinu, rekao, znaš šta, evo, kažem pred svima, ja bežim iz ove partije zato što je ovo previše.
Imamo i situaciju sa te druge strane, govorim sad o biračima, dakle ne o samim predstavnicima vlasti. Ako izuzmemo jedan deo njih koji su agresivni i to uglavnom po mrežama, ne pojavljuju se na ulici da prave nekakve probleme, vjerojatno su i oni svesni da od toga ne može biti ništa, ti neki pokušaj su propali, ali ovi drugi ljudi koji recimo rade u javnom sektoru ili su na neki drugi način ucenjeni, vidjeli smo kako je nemoguće napustiti miting SNS-a, osim ako vas ne slikaju ispred onog tora u kom su ljudi zatvoreni i tako dalje, kao da počinje da ih bude sramota od toga što su na toj strani. Meni se bar to povremeno čini u razgovoru sa tim ljudima, skrivaju pogled, neće da kažu pa dobro, u redu je ovo, što vi protestujete, što se vi bunite. Kako kod njih razbiti strah? Kako njima reći da to što dobijaju je zapravo samo šarena laža iza koje nema ništa? Ja potpuno razumem njihov strah, posebno u manjim sredinama, jer posebno u odnosu na ovu medijsku blokadu. Mislim da je zadatak Beograda bio da probudi tih 90-100 gradova. I mi danas kad šetamo Beogradom moramo da znamo da mi šetamo za tih 100 grada. I mi ne šetamo da bi bilo, ne znam, veselje i da bi lepili, odlepljivali ili bi se mažemo po licu ili idemo goli. Ili to je potpuno nebitno što ćemo mi da radimo. Mi smo tu da probudimo nadu kod tih ljudi i da razbijemo njihov strah. I pet ljudi koji drži jedan transparent u jednom malom gradu, to je mnogo jači protest od kako da kažem, uslovno rečeno, od nas u Beogradu. Jer nas, mi nismo toliko vidljivi. Kad jedan čovjek, kogod izađe u malo mesto na neki trg, odmah ga vidi sedam komšija, javlja ga, ženo ga, ovaj, evo ga, ovaj. Mi smo tu da ih ohrabrimo i mislim da se tu nešto dešava. Ja prvi put vidim da se tu nešto dešava, jer niko nas nije ponizio kao ovaj režim. Evo, borimo se protiv tih istih kao ovaj čovjek koji je na vlasti. Niko ovaj narod nije ponizio. Niko ih nije držao u kavezima, da ih ne pušta, da ih vređa, da im govori da treba da se pare, da bi njihova deca punila neke fabrike koje on obezbedio, mi smo eto nezahvalni, i da ne nabrajam šta je sve. I koliko god mi i odlazeći u ta razna mesta dopremo do tih ljudi, tim bolje, jer mislim da je njima sve jasno. Oni samo prosto su namerno ubačeni u jedan svet mraka, u jedan svet nasilja, u jedan svet nekulture, jer ova vlast forsira, kako da kažem, ubijajući kulturu, svesno nasilje promoviše i time kod tih ljudi pravi jedan krug, kako da kažem, pravi od tih ljudi slepe ljude, ljude koji se hrane nekom mržnjom, nasiljem, a to nijednom ljudsko biće, to je zločin, to je zločin. Oni ljudi recimo koji su na vlasti u tim manjim sredinama, ja gledam kako građani ih doživljavaju. Dakle, sada ako je u nekom gradu u Srbiji predsjednik opštine, ne znam, Marko Marković ili Nenad Maričić, oni ne doživljavaju njega tako, nego ga doživljavaju kao Aleksandra Vučića. Isto tako u svakom mestu nemaju taj osjećaj da je na vlasti taj neko imenom i prezimenom ili tom strankom koja je tamo. Oni svi vide u njima male Aleksandre Vučiće. I to su mi rekli ljudi na nekoliko mesta gotovo identično, da kada Aleksandar Vučić više ne bude bio vlast u Srbiji, niko od tih njegovih ljudi neće uspeti da se zadrži na vlasti duže od mesec dana. Prosto se napravila takva situacija, dakle, da ni ta lokalna samouprava, evo sad smo imali ovaj slučaj ovog Jutke koji je kao podneo ostavku, vidjet ćemo kako će se to završiti, pa i on sam kaže, ne činim ja to zbog nekog prekršaja koji sam napravio maltretirajući ovu ženu Mariju Lukić, nego ja to da mi ne vređaju predsjednika, to je sve napad na njega, pa i to je predsjednik potvrdi, kaže jeste, to je napad na mene. Šta to govori o tom sistemu u kom su se svi oni zapravo s te strane pretvorili u tog jednog čovjeka? Pa mi u stvari jako dugo živimo u toj atmosferi da je politika zavisi od vođe i da vođe može da kontroliše apsolutno sve. Ne može. I naravno,
Meni više iskreno vam kažem, neko vreme mi je bilo smešno zato što volim da pratim Kesićeve emisije i onda se mi svi nasmejamo na sva ta čuda koja vidimo, ali meni više stvarno ni Babići, ni Vulini, ni Rističevići, ni malo nisu smešni. To su, dakle, ljudi koji imaju neke velike odgovornosti i mnogim ljudima kao što smo Milica, ja i neki obrazovani, odgovorni ljudi koji imamo i studente i decu, dakle, oni mi ne ulivaju ni malo poverenje. A možete da zamislite kako je sa ljudima u provinciji čiji život zavisi od volje lokalnog šerifa. Mislim, tu je možda i suština cijela ove priče. Znači, Aleksandar Vučić je odabrao najgore među nama. Najgori među nama predstavljaju našu državu na svim nivoima. I on to zna. Mislim da ih je svesno po onom sistemu izaberi gluplje nego što si ti, da te nikad ne bi smenio. Mislim da i nije imao puno izbora, ali mislim da je i svesno i sad mu se to obija o glavu jer on nema na što da se osloni. I tako, mislim, tako se svi diktatori na kraju nađu u jednoj zamci iz koje ne mogu da izađu. Ali mi smo se i onda, 96. i 97. pitali, a šta ako posle ovih dođu ovi radikali, jel? Oni su još gori, pa se prebrojavalo, imali tu ko školovan pismen, jel? E, nama se to desi. I to isto za jednu analizu kako se to nama desilo, jer mi imamo dosta odgovornosti. A onda su ovi, kako da kažemo, što su nas prevarili i razočarali, najgori među njima su otišli kod njih, tako da apsolutno najgore sve je trenutno uz gospodina Aleksandra Vučića, i pošto mu se drmatro pod nogama, on istura svoju figuru, jel ne zna zašto se uhvate. Nijedan, kako da kažem, ozbiljan čovek i čovek koji je ozbiljni patriota i kome je ozbiljno stalo do svog naroda i države, se ne bi okružio tolikim neznalicama i tolikim, kako da kažem, kabadahija. Kada ste definitivno odlučili, Milice, da se uključite u ove proteste? Kad je bio taj trenutak kada ste rekli sebi sad je stvarno dosta? Ja mislim da je tamo još 96. Otkad protest nije ni stajao. Tako je. Tako da ne znam, skoro sam brojala imali koji da sam propustila, ali ne, čak sam bila i za onim kad su Vračarci bili prevareni, kada je bilo nas besnih 40-ak, 50-ak, tu sam bila i tako. Ali mislim, stvarno više nemam vremena. Ja mislim, stvarno ću učiniti sve da pokušam da vidim da li ja umem normalno da živim. Bila sam nedavno kod moje tetke koja živi u Švajcarskoj, i tad sam se stvarno zapitala, prvo, da li ću ja ikad doživjeti da živim tako jednim normalnim životom, da gledam na vestima neke vesti koje su stvarno zapanjujuće. Da li je, ne znam, zdravstveno osiguranje povoljno za Švajcarce ili nije, mislim, ko će mi doći do te teme uopšte. Ali sam mislila, da li bi ja posle 10 dana poludala pa počela da lomim tamo tramvaj i da vičem, šta je vama ljudje, ste vi normalni, kako možete ovako da živite, dajte nešto da se bunim. Onda sam vidjela da subotom imaju proteste, bio je prvi protest protiv klimatskih promjena. Rekla sam, dobro, eto, kada ćemo se mi buniti protiv klimatskih promjena? Jesi išla i tamo? Pa, nisam, sam doputovala za Beograd, inače bi išla rada. Ali, eto, tako da mi smo zaslužili tu priliku da vidimo da li mi umemo tako da živimo. Jel umemo da li tako da živimo? Mnogi su skeptični po tom pitanju, kaže, pa evo već preko 200 godina pravimo tu modernu državu, pa nikako da izađemo iz tog začaranog kruga. Nije ovo sad prvi autokrata kog imamo. Naprotiv, vrlo u retkim trenucima smo imali neke naznake demokratskog sistema, uglavnom su to bili autoritarni režim. Pa ja mislim da stičemo dosta dugo, se učimo toj građanskoj svesti, postajemo politički pismeni. Mislim da smo sad u ovom trenutku dosta zbunjeni u ovoj situaciji. Mnogi su zbunjeni i ja mislim da je ovo upravo borba svih nas da dođemo do onog trenutka da znamo ko je jedna partija, ko je druga, ko je treća, za koga glasamo. Jedno sam čuo jednu jako lepu ideju. Pa mi treba da glasamo za one koji
ponude dobra obećanja, pa ako ih ne ispune, onda menjamo za neki drugi. I to bi trebalo tako da funkcioniše. Ali mi smo sada u jednoj, čini mi se, političko šizofrenoj situaciji. I svi se borimo i ne smemo da odustajemo. Čujem na raznim medijima, Twitterima i ostalo, kako se ljudi prepucavaju zbog različitosti. Pa mi se borimo za demokratiju koji mora da postoje različitosti. Nas troje sigurno ćemo se složiti oko tri stvari. U četvrtoj ćemo već da se razilazimo, ali ćemo nastaviti da se poštujemo, da poštujemo različitost mišljenja. To se zove pluralizam, jel, za koji se borimo. Ali kada imamo jedan cilj, a to je promjena ovog sistema koji je sada i koji je ukinuo demokratiju. Ukinuo je demokratiju zato što se ne ponašaju onako, pa i malo dete vidi da se Ustav krši svakoga dana. Barem tako pretpostavljamo, tako izgleda. A ako izgleda tako svakog dana, možda je to i istina. Kad ste govorili sad o toj političkoj pismenosti koja, čini mi se, zaista počinje polako da dopire do svesti naših građana, prvi put u ovim protestima, i ja sam tako u raznoraznim učestvovao, čujem da ljudi u toj koloni, ja volim da šetam u sredini kolone, ako ne snimam emisiju, ako snimam, onda opet se dosta kreće među ljudima, i čujem te razgovore kako ljudi pričaju o promjeni izbornog sistema, o načinu glasanja, o sređivanju biračkog spiska, o ukidanju korupcije, o tome kako su Rumuni uspeli da srede svoju državu pa doveli tužiteljku za visoku korupciju koja je, ne znam, uhapsila 2 premijera, 10 ministara i tako dalje. Dakle, ljudi sve više počinju da razumeju da nije stvar u tome da ode Aleksandar Vučić i ta njegova ekipa i da dođe neko drugi, nego da je ključno da konačno promenimo sistem kako bismo počeli da živimo pristojno. Da li to može da se proširi i van ulica, dakle van ovih ljudi koji su na ulici očigledno toga svesni i da to dođe i do onih građana koji trenutno ne protestuju? Da, pa mislim da mi moramo da verujemo da može. Inače bi bilo dosta obeshrabrujuće jer ljudi uglavnom danas gledaju svoj interes. Pa i to kad se, tako reći, kokaju po tom Twitteru, svi gledaju neke svoje interese i robuju nekim svojim sujetama, umjesto gledaju da je to taj cilj. Znači, ovo mora da otpada. Sujete, šta bi ko kako, to mora da se makne u odnosu na to kuda mi idemo, da bi nešto postigli. Posle ćemo se lako mi raspravljati, da li ovako, onako, ili što mi se borimo za tu bazu, za osnovu. Mi nemamo osnovu, mi nemamo dakle da krenemo. To je ono dno, gdje je naše dno? Kad dođeš do dna, ti se onda počneš da se plivaš. Ovdje je to, ovdje toga nema. To se stalno neki glip, to živo blato. Kad dođemo do dna, mi možemo da pričamo onda šta će posle biti. Ali mi se borimo da dođemo do dna. Da li onda zaista ima smisla objašnjavati ljudima i govoriti im to? Mene su mnogi ljudi pitali, pa dobro, ali ti stvarno misliš da ako se sad donese zakon o lustraciji, da će to da nešto promeni, pa ima da nam se desi ono što nam se već dešavalo, ovaj će da to potplati ovog drugog, ovaj će začas da pređe na onu stranu, sve smo te filmove već gledali i ja svaki put na to tvrdim i kažem ljudi, ali moramo da verujemo da jednom neće, da će se jednom to zaustaviti i da možda ova generacija ta koja treba da kaže, ajmo sad je ovde crvena linija. Moramo konkretnim primjerima. Malo pre sam pominjao kako se stalno pomeramo za korak napred. Najvažnije je u stvari objašnjavati ljudima da ne može da se promeni sistem za jedan dan. I to je nemoguće. Niti ćemo napraviti idealnu državu u kojoj Platon sanja još pre 2500 godina. Dakle, ne možemo da stvorimo idealnu državu. Ali moramo da imamo poverenje u građansku svest i poverenje u same sebe da možemo nešto da promenimo. Dakle, nas više ne jure pendrecima po ulici kao 90-ih. Drugačije, zato što smo se borili za to. Nemamo više onaj urušen ugled koji smo imali 90-ih, koji smo morali posle 90-ih da povratimo. U jednom trenutku nismo bili ni u Ujedinjenim nacijama. Imali smo sankcije, niko nije hteo da se igra sa nama. A ipak smo pokušali i, dakle, ponavljam, dakle, protesti, građanska svest, demonstracije su dovele do toga da smo sada u jednoj ipak boljoj poziciji nego što smo bili. A sada je korak da idemo opet korak napred.
da učinimo još jedan korak. Moramo da imamo i poverenje u ljude koji će doći. Ne možemo da kažemo sad, evo sad će doći neki isti. Nismo bili svi iznenađeni umetnici. Jedna velika grupa koja je videla nastup u Skupštini naše koleginice Ane Stevanović. To je jedna mlada devojka, nezavisni poslanik, koja se izuzetno borila za interese Fakulteta dramskih umetnosti, odnosno kada je bio ugrožen opstanak, govorilo se o tome da li će se rušiti zgrade ili neće. Mislim, siguran sam da ima dosta ljudi u politici koje bi opozicija mogla da ponudi kao nove ljude, sveže ljude koji imaju energiju, što je najvažnije, i želju da nešto menjaju. Jer nećemo moći da glasamo za vazduh. Mi moramo da očekujemo neke nove ljude i mislim da je sad iznad svega bi bilo mudro od bivših opozicionih lidera da ipak preuzmu ulogu savjetnika, da odu u drugi plan i da puste te ljude napred. I siguran sam da će narod imati poverenje u ljude i da ćemo konačno krenuti i da će mašina ponovo početi da radi. Da li je to, Milice, negde i objašnjenje za taj odnos koji u ovim protestima postoji između građana i političara? Na početku je bilo te priče da se uopšte političari tu ne pojavljuju, oni su šetali sa svim ostalim građanima. U nekom trenutku svi su se nekako prizvali svesti pa su rekli ljudi morat će da se pojave nekakve političke organizacije ili neko političko telo tog protesta, samo tako to može da ide. Neko sutra mora ući u tu skupštinu ako se dođe do fer izbora i malo izgleda korak po korak, sad smo imali taj sporazum sa narodom pre 2-3 subote, dolazi se do nekakvog zajedništva, rekao bih. Da li je ovo put koji Nenad pominje da se kroz ove proteste možda i stvori jedna nova generacija političara? Da, sigurno. I najozbiljnija borba, čini mi se, vodi se u nama samima. U našoj toj svesti. Da neće niko doći sada da skloni đubre koje je neko bacio kroz prozor, nego ćemo mi to skloniti. Ne postoje neki lideri, ne postoje neki supermeni koji će pasti s neba i razrešiti sve naše probleme. Ne, mi smo ti koji menjamo. Mi smo ti koji korumpiraju, bivaju korumpirani i koji to zaustavljaju. Tako. Mislim, sutra mogu ja da se kandidujem za... Znači, ja nisam... Ja ću opet biti ja, građanka moje zemlje. Neću biti sad neka političarka, supermenka, Batman, neko nestvarno biće. Znači, to je sve... do nas. Ono što se meni čini ovde kao nešto izuzetno pozitivno, to je da prvi put vidim da neke političke snage, kao što je sada opozicija, ipak slušaju narod, bez obzira što narod kaže sad hoćemo vas u žutim košuljama, se obuću u žutu, neko kaže, a ne, ne, zašto se obuću u žutu, hoćemo za zelene i što ja znam, bez obzira. Znači, oni ipak osluškuju, nešto se tu pomera i ovi pokreti koji nastaju se, čini mi se, na jedan konstruktivan način uključuju u ove proteste iako nisu direktno vezani recimo za Savez za Srbiju i sve, tako da je to ono što vidim da je pozitivno. Ali imamo i taj, dakle, sporazum sa narodom i te potpisane uslove za izbore koje je recimo potpisala cela opozicija, što takođe do pre nekoliko meseci bilo praktično nezamislivo da oni sednu za jedan sto njih 30, na primjer, i dogovore. Pa to su ti pozitivni koraci da ti kao građani, ja prvi put kao građan imam osjećaj da oni čuju šta narod misli, narod, građanin, meni je to isto. I da oni to osluškuju i da shodno tome nešto rade. I nadam se da će u tome ostati dosledni. Na nama je da se izborimo da svaka ta vlast bude smenjiva. Ako ne valja, ona mora biti smenjiva i oni moraju da se plaše građana i odgovaraju građanima, a ne mi da se od nekog lidera niti plašimo, niti da mu se divimo. Znači, to je ono što kod sebe moramo da menjamo. A što nam je uvraženo izgleda... Odavno, da. Da li je, recimo, i sama organizacija nekako uvek bila problem, ne govorim sad samo o protestima, mi u Srbiji izgleda imamo malo taj problem, posmatrajući, recimo, kada odete bilo gde u inostranstvo, svako može da zaključi da nisu sad, ne znam, Nemci i Finci ništa ni lepši, ni pametniji, ni mudriji, ni obrazovaniji nego mi, ali su vrlo dobro organizovani i pravila koja
su sami doneli poštuju onako bez izuzetka. I onda se stiče utisak da taj sistem funkcioniše. Proveo sam jedno vreme u Nemačkoj, tamo nije potrebno da dođe policija da vam kaže da ste pogrešno parkirali auto, priča vam četvoro ljudi na ulici da vas upomenu, da kažu to nije mesto na koje možeš da staneš. Koliko smo mi daleko, na primjer, sad od te situacije da dođemo i da sami praktično kontrolišemo sistem, kao što je Milica malo pre rekla, neće to niko drugi uraditi ako ne mi sami. Pa evo, mislim da ovo što se ovih dana za ova tri meseca desilo je nešto što ne može da se kontroliše. Stvorio se jedan veliki pokret. Taj pokret ja nazivam voljom naroda. Taj pokret sačinjavaju lekari, policajci, umetnici, profesori. Jedna kolona koja se ne vidi kraj. I to je organizacija koja je nerazrušiva i donosi pobedu. Jer ne možete opanjkavati njihove lidere, jer lidera nema. Lider je volja naroda. I mislim da smo došli do tačke kada i opozicija i vlast počinju da se ponašaju u skladu sa zahtevima. Kada ćemo doći do nekih konkretnih, opipljivih rezultata, ja mislim da je to vrlo skora budućnost. Da mi je neko rekao da će to tako brzo da se razvije pre mesec i po dana, dva meseca, ne bih verovao. Sada je slika potpuno drugačija. Kada imate 100 gradova koji su pobunjeni, imate vlast koja čini poteze, ali neće apsolutno da suštinski uradi ništa, onda znate da jeste kriza u zemlji i da je narod rekao svoje. I ja mislim da niko ne može da organizuje toliki svet i da ih potplati ukoliko on sam ne izađe iz svojih kuća. I kada smo na ulici i kada smo u kućama, mi nosimo na grudima ime tog pokreta. Kada su naravno protesti počeli, svi su pomislili koliko će to potrajati, imali smo one zimske dane, pa praznike, a tek je bilo veliko pitanje da li ćemo nešto uspeti da uradimo. Međutim, evo, za ovo vreme najpre je uhapšen predsednik opštine Grocka, koji je optužen za pokušaj ubistva novinara kolege Jovanovića. Pa smo sada, evo, ove subote dobili ostavku predsednika opštine Brus. Na ulici sam čuo, kaže, sve su to male pobede, ali jedan gospodin mi u emisiji rekao, jutka po jutka stići ćemo do konačne pobede i konačne slobode. Ali imali smo, recimo, i situacije u kojima na ostalim protestima, okupljanjima, kao što recimo Mame su zakon, mnogo više ljudi se pojavilo nego ranije. Na protestima za protiv mini hidroelektrana mnogo više ljudi, ovi ljudi u Rakiti su zaista heroji koji su takođe uspeli. Imali smo situaciju u Narodnom pozorištu u kojima ste vi uspeli kao ansambl, dakle, da dovedete novog upravnika. Imali smo situaciju u Beogradskom dramskom pozorištu gde su se takođe pobunili glumci da se ne bi tamo održavala neka manifestacija koja nije u skladu i sa tradicijom tog pozorišta. Dakle, građani očigledno i u svom nekom mikrookruženju i u profesionalnim svojim mestima uspevaju da dolaze do tih nekih malih pobeda. To je sve bilo, kako smo već rekli, nezamislivo do pre par meseci. Pa da, pa jednostavno je, kao što sam rekao u Subotici. Podigneš glavu, ispraviš kičmu i kažeš sad je dosta. Dosta je, ovo se ne može više trpeti. Ovo što mi živimo je prevazišlo sve žanrove. Znači, u jednom trenutku je bilo jedan vodvilj koji nije smešan, pa je onda bilo teatar apsurda, pa farsa. Sad to više nema. To je apsolutno nešto što treba na ovo ime da se smisli. I ono što volim uvek da kažem, mi se borimo za vodu, za vazduh i za zemlju. Mi se borimo da dišemo. Znači, vi imate, Beograd je pre, recimo, mesec dana bio zvanično prvi na listi najzagađenijih gradova na svetu. Niko živ se, govorimo o drugim gradovima u Srbiji,
Niko živ se nije oglasio da kaže građanima bilo šta. Niko ništa nije uradio, nego izašla, čini mi se, neka žena rekla dunuće košava, šta se vi brine. Ha, će da prođe, a zamislite da kad nikne Beograd na vodi, kada zagradi vazduh od staroga grada. Na što će to da liči? I to su neke stravične stvari. I mi ako sad jednostavno ne kažemo sad je dosta, ustanemo i kažemo sklonite se. Da, sklonite se. Najgori ste među nama, sad se sklonite. Jer zaista se zemlja raspada, sve se raspada. Kad Beograd izgleda kao jedan fekalijama upropašten grad, gde vi morate da pazite gde idete zato što će svaka pločica da se izvrne, da se dižu neki spomenici na tu prljavštinu. Zamislite kako Srbija izgleda. Tužno. Ljudi beže, ljudi odlaze, mi ćemo ostati bez mladih, bez obrazovanih ljudi sa najgori među nama i to ćemo da trpimo. Pa nećemo. I jedno i drugo, imate studente sa kojima radite, šta im kažete ili šta vas oni pitaju, jer se i dalje postavlja to pitanje da li je dovoljno mladih ljudi, a pogotovo studenta uključeno u proteste, jer se zna da bez te energije, bez te mladosti, bez te kreativnosti, bez njihove snage, teško šta se menja. Ne samo kod nas, i u svetu je uvek bilo tako, dakle, sve uglavnom polazilo od tih mladih pametnih ljudi, a oni danas kao da jedva čekaju da odu odavde što pre. Da. Mislim da je etički pre svega da ih teramo da misle, jer ne mogu da rade na komadima, najvećim komadima i svetske literature na akademiji, ako ne vide da tim komadom nešto moraju da kažu. To ne mora da bude aktuelno politička tema iz naše zemlje. To su neke, to mogu da budu i univerzalne teme iz celog sveta. Ja volim kada se oni meni suprotstave. Volim kada kažu neko svoje mišljenje. Evo, baš sam juče govorio o tome. Ja ne tražim da oni budu moji sledbenici. Naprotiv. Naprotiv. I borim se protiv tog, takve atmosfere u kojoj svi mislimo isto. Naprotiv, pre neki dan sam dobio neku ovako kritiku koja je bila jako uvredljiva sa ružnim rečima i onda su se ljudi iznenadili kako sam reagovao. Rekao sam, dobro, lepo je što si izneo svoje mišljenje i to je odlično, ti imaš svoje mišljenje. Samo moraš da obratiš pažnju na vokabular reči, jer po Ustavu ne smemo da vređamo, je li tako? Ali imamo pravo da slobodno mislimo i slobodno govorimo. Tako da, to je ono što prenosim i svojim studentima i neće moći da razumeju Hamleta ako ne shvate da je to duboko politički komad. Da, pa ja im govorim da moraju da prate šta se dešava, da prate kuda ide društvo, da o tome promišljaju, da imaju svoj stav i da su oni ti koji će to društvo promijeniti ukoliko im se to društvo ne sviđa, a ne sviđa im se, da imaju tu svest da oni ga menjaju. Svojim znanjem, svojim promišljanjem, svojim vaspitanjem i svojim angažovanjem. Jer angažovanje je i reciklaža. Mislim... Moram da se, samo da objasnim, studenti imaju veliko poštovanje prema meni, ali dobio sam od nekog sasvim drugog, na društvenim mrežama sam dobio neku uvredu, da se ne pomisli da sam imao takav razgovar sa studentima, naprotiv, mi imamo veoma jedan civilizovan. A gde bi drugo bilo uvrede nego na društvenim mrežama? Ja ne znam da smo mi imali društvene mreže 96. 97. mi bi sad svi izginuli u nekim ratovima i Milošević bi... Vlada možda i dan danas. Da, nikoga ne bi doduše vidio, on bi se javljio iz nekih kupatila, ali da, tako bi bilo. To je logično da, pogotovo za te dve društvene mreže na kojima se najviše vodi politika, pa se kaže na Twitteru nema niko glup, a na Facebooku nema niko ružan. Da. E sad i Instagram izgleda, tamo su svi baš lepi. Da. Posebno kad je predsjednik otvorio svoj budućnost Srbije, to je najlepše. Očigledno da je shvatio i on sada važnost. Da, teleporte. Tako je.
Što se tiče naše profesije, da ne kažemo da je jedina, ali svakako nama najdraža pa nam i najteže što je dovedena na samu ivicu provalije, dakle, ne govorim samo o rediteljima i o glumcima, nego o svima onima koji su u okviru tog sistema, bez obzira da li su to male produkcije, da li su tradicionalna pozorišta ili nacionalno pozorište u kom si ti i u kom si vodio, dakle, također jednu veliku bitku koja nema mnogo veze sa samom glumom. Kako ocenjujete uopšte situaciju najprije u pozorištu? S druge strane bi se reklo da se dosta snima, što filmova, što serija, ali pozorište nam je u velikom problemu, po svojoj prilici. Da. Ali nama je sve u tolikom problemu da ja uvijek izbjegavam da pljujem pozorište koje je ugroženo, kao i sve što se tiče domena kulture. Najveći zločin koji je učinjen nad nama je zločin nad našom kulturom. I to je najveći zločin ove vlasti. Iz toga potiče sve, iz toga potiču naslovi da je neko ubio sve krvu, sestru, polubrata, pa mi naviknemo pa trećeg dana treba da ubije i sestru i polubrata i sedam komšinica i osam da bi nama to bilo interesantnije. To je ono što je najveći zločin, zato ja izbjegavam da kritikujem pozorište. Ono što mogu da kritikujem da su i tu u nekim slučajevima ponovo ti partijski kadrovi koji nisu birani po svom duhu, kvalitetu, nego birani po svojoj partijskoj knjižici, da je laž da ne postoji, da je zabrana zapošljavanja na snazi, jer se zapošljavaju, ona jeste na snazi, ali samo za one koji nemaju partijsku knjižicu Srpske napredne stranke. Eto, toliko. Dakle, jednaki su uslovi, samo su za neke malo jednaki. Tako je. To je kao i u drugim stavima. Nenade, ti dosta radiš, dakle, i... Da, mi smo, pa da, mi smo kako govorili... Kako ti sve to izgleda sad? Da. Pa, kad pomenemo kulturu, moramo odmah da se osvrnemo taj budžet za kulturu koji je toliko mali već više od deceniju i stvarno stalno se borimo i pokušavamo da skrenemo pažnje na to i neki alarm crveni smo uspeli da upalimo i govori se o tome, ali se čeka strategija u kulturi da se donese. Zašto se toliko dugo čeka? Dakle, sad ponovo da se vratim na, mislim, kultura je širok pojam. Moramo da uložimo ogroman trud, svi, da promenimo stanje u kojem imamo realitije koji zaista utiču na omladinu, da promenimo, mi govorimo često, kada govorimo o kulturi, mislimo na kulturu u Beogradu, ali znate koliko je malih mesta u kojima nema predstave po godinu dana. A ti ljudi jedno čekaju. Ljudi u manjim gradovima mogu da eventualno pogledaju neku tezgicu, kako mi to nazivamo, neku malu komedijicu, ali neke kvalitetnije predstave ne mogu da gledaju, i tu je ono ogledalo i pravo stanje stvari. Da je ovo ozbiljna država, ona bi imala strategiju o kulturi, koja bi se pre svega ticala toga da svoje građane produhovi, da oni vide neki sadržaj koji će njihovu dušu da nahrani nekom lepotom, bez obzira da li su to tužne emocije ili je to neko veselje. To ozbiljna država radi. Neozbiljna država i ova država u kojoj mi živimo, koja nije ni neozbiljna, jer neozbiljno je nešto još i šaljivo, pravi od svojih građana zombije u pelenama koje zatrpava mrakom i mržnjom, da bi imala nekakve glasače koje evo sad već uteruje u kaveze, šta će biti za godinu, dve, tri, gde će da ih sateruje, hoće ih puštati iz kaveza, gde će živeti ti ljudi, kako oni nas zamišljaju. I sve to potiče od toga, od države koja svesno zatire kulturu. A kada se ode da se igra predstava u te neke manje gradove, ljudi koji to recimo ne znaju, koji nisu iz naše branše, bi se iznenadili koliko tu ima pametnog, kulturnog, obrazovanog sveta koji jedva čeka da nešto pogleda. Ja se sećam u jednom gradu kada mi je direktorka kulturnog centra rekla, mi ovde nemamo obaveštenje da se ugase mobilni telefoni zato što ovde nikad nijedan mobilni telefon za vreme predstave nije zazvonio. I uglavnom su te sale kada predstave dolaze
dolaze pune, samo kao što si rekao, prođe po par meseci da kulturni centri ne mogu da dovedu ili dovode određene predstave. Dakle, uglavnom su to ili neke lake komedije, evo kao da se malo ljudi nasmeju ovim teškim vremenima, a onda imamo i tu situaciju kada se kaže, pa dobro, ali ne mogu ljudi od tog silnog realitija koji nas je zaokupio, a i treba da plate sad tu kartu za pozorište. Često, ne znam da ste primetili, stiže odgovor od ljudi iz vlasti, pa dobro, ako vam se ne sviđa, promenite kanal. Kako vam deluje taj odgovor? Meni malo to zvuči, kako bih rekao, dosta licemerno. Dakle, mi imamo 5 televizija sa nacionalnom frekvencijom, na 2,5 po 17 sati dnevno idu neke reality programe, i onda kaže, pa promenite. Pa kako će ovaj u nekom selu pored Leskovca da promeni? Šta da gleda? Pa znate, to je, mislim, toliko neodgovorno ponašanje, pa čak i ljudi iz ove vlasti, mislim, ajde da budemo otvoreni. Dakle, trenutno ministar kulture je bio, jel tako, se zalagao za ukidanje reality, odnosno za oporezivanje. Da. Ali to zaista ima smisla, zato što to je kao da puštate filmove sa porno sadržajem u sred bela dana. I još te televizije dobijaju pomoć od države. Pa čekajte, ko je tu lud? Mislim, stvarno, nema nikakve logike. Ali mislim da su se u poslednjih godinu, dve dana, zahvaljujući ljudima koji su se grčevito borili da ukažu na probleme, koji su toliko očigledni i jasni da ne mogu da se ospore, onda smo došli do nekih, što malo pre si rekao, do malih pobeda, pa pobeda po pobedu. Dakle, mi moramo da se uključimo kao građani u svojim mikrozajednicama. Svešću da pokušavamo da promenimo nešto. Bili smo ovde pre 3 meseca, govorili smo o Narodnom pozorištu. Pa smo bili prozivani da smo politički instruisani. Pa smo došli do toga da je premijerka došla, obišla pozorište i rekla, ovo je stvarno katastrofa. I treba mnogo novca da se uloži. Pa ko je onda tu bio u pravu? Dakle, bili su ipak ljudi u pravu koji su rekli, ok, Narodni muzej se sredio, Muzej savremene umetnosti, hajde sredite i Narodno pozorište, jer ovo je katastrofa. I onda je to neko i konstatovao. Dakle, ako se budemo trudili, ja zaista u ovo ne ulazim nikakvom mržnjom i spreman sam da pohvalim bilo šta što je dobro urađeno. Ali sveopšta atmosfera je nenormalna i iscrpljujuća. Da mi 30 godina čekamo da se uspostavi jedna zdrava politička atmosfera u kojoj će se poštovati različitost mišljenja. A slušam iz dana u dan, sada pogotovo kod ljudi koji protestuju, slušam, ovo je desno, ovo je levo. Pa dobro, ljudi, da li ste normalni? Pa to i jeste suština demokratije. Da neko misli desno, neko levo, misli u centar, gore ili dole. Ja stvarno želim svima svu sreću da onaj ko se ogrešio zakon, da snosi posledice, i tu je kraj. Kako biste vi, Milice, prokomentarisali tu situaciju, dakle, koja je malo neka šira kultura, pošto su negde kultura i informisanje i uvezani kroz ministarstvo, što baš nije prirodno, ali je trenutno tako, pa kaže, nemojte da gledate, prebacite kanal, niko vas ne vezuje da gledate reality program 17 sati dnevno. Pa da, niko nas ne obavezuje da nam starlete i prostitutke budu nazivane umetnicima, pa je tako. Da se glumcima mediji bave samo kada su u nekom teškom problemu ili ozbiljno bolesni. Da niko nije u stanju, oni uzimaju valjda i takve, nazovimo to novinar, ne znam kako se to zove, koji ne bi umeli sada da napišu o nekoj glumici, šta je ona odigrala, s čime se bavi, u čemu je kvalitet njene umetnosti, ali bi znali da napišu da li je debela, da li je, ne znam, da li je ružna, da li treba silikoni ili ne znam šta. Ili se razvodi. Ali kad se pukne neki trač da je neko bolestan ili nešto, to je onda onako baš istraživačko novinarstvo na nivou. Ali ima jedna anegdota kratka, baš kad smo pričali vam o Švajcarskoj, a ima veze s ovim što ste pričali, bila sam u pozorištu. I predstave su rekli, molimo vas, nemojte da, ali sve su nabrali, da SMS-irate, da googlujete, da Facebookujete, da Twitterujete, ništa. I sad predstava onako bila dosadnikava, da kažem. Ja sam gledala po sali 2 sata i nešto, niko živ nije uzao telefon.
ali niko. I kad se završilo, mom prijatelju Švajcarcu kažem, pa kako je moguće, ovdje niko nije uzeo telefon. Kaže, pa ali rekli su. Da, rekli su. I sad, ja sam njega gledala belo, pomislim što ako su rekli, a on je mene gledao kao, kako je to pitanje? To se podrazumio. Mi su ošte nismo razumeli. Tako je, tako je. Ako su rekli, to ne znači da treba da poštujemo. Da, ali to ne znači da su oni podanici, neki robovi. Oni poštuju, jednostavno došli su nešto da gledaju, poštuju, da to je tako, da postoje neka pravila. To ih ne čini manje građanima, kako da kažem. Srbija je svakako zemlja koja je u Evropi, barem geografski, a nadamo se da evo ovakvim, i ovakvim dijalozima i uopšte načinom na koji idu ti protesti i razvoj misli kod ljudi ćemo valjda postati i u institucionalnom i u kulturološkom smislu deo te Evrope. Hvala vam što ste bili moji gosti, bilo mi je veliko zadovoljstvo. Hvala i tebi. Poštovani gledalci, ovo je bilo jedno kulturno razotkrivanje u kom sam zaista uživao, verujem i vi. Vidimo se ponovo sljedećeg četvrtka u 22 časa. Do tada posjetite našu Facebook stranicu Razotkrivanje sa Markom. Tamo su sve dosadašnje epizode, a njih ima skoro 50. Prijetno.